Judo klub Radnički proglašen je za najbolju ekipu na ovogodišnjem turniru u Velikom Gradištu. Na takmičenju za pionirke obrenovački judisti ostvarili su zapažene rezultate. U nedelju se održao međunarodni judo turnir u Velikom Gradištu pod nazivom Srebrno jezero, to je skup Srebrnog jezera, osvojili smo 7 medalja i osvojili smo pehar za najbolju ekipu pionirki, mlađih i starijih spojeno. S obzirom da dugo nismo trenirali i nismo imali uslove za rad, mislim da je ovo pokazatelj da jako dobro radimo i ono što je jako, da kažem, dobro za naš klub jeste to što su se deca koja su ranije trenirala pa su na jedno vreme odustali judo, prešli na druge sportove i ostalo vratili. I pogotovo devojčice koje nisu dugo trenirale, da kažem, otprilike Iva Radojković i Milica Zarić, njih dve su se onako, da kažem, posebno istakle. Već narednog vikenda takmičare judo kluba Radnički očekuje novi turnir. Za vikenda se očekuje turnir, to je u subotu u Niškoj banji, gde će uzeti učešće par zemalja, to je, mislim, par zemalja iz Srbije, Bugarska, Crna Gora, Makedonija. Judo turnir u Niškoj banji na programu je u subotu 13. juna.